Štajerski derbi se je v Ljudskem vrtu končal z neodločenim izidom 2:2. Praktično vse pa se je zgodilo v prvem polčasu. Najprej je povedel Maribor z 2:2 zadetkoma Božiča, nato pa je izenačilo Celje. Tu so najzanimivejši trenutki tega obračuna.
ono što veseli, napravili smo sve u drugom poluvremenu da dođemo do 3 boda. Nismo odustajali, preuzimali smo odgovornost, svi od prvog do zadnjeg su pokušavali, nitko se nije skrivao i to je za pohvalu. Tko radi taj i griješi, bilo je tu i grešaka, njih ćemo ispravljati, ali put je dobar. Ne možemo biti zadovoljni rezultatom nikako, ali nema nam druge, nastaviti raditi već sutra, brzo je nova utakmica, brzo se treba prešaltati ponovno, zaboraviti ovo. Nezgodno je fizički što utakmica brzo stiže, ali opet dobro je jer ovu treba brzo zaboraviti. Mislim da su ova 2 gola bili iz ničega, smo dobili naše same greške. Nisu oni neke tu velike šanse stvarali, mi smo dominirali, ali nažalost su iskoristili te 2 šanse, ali radimo dalje i znamo da prvenstvo nije sprint, nego je maraton i vratit ćemo se još jače.